Česti? Sivo zvuk. Koji zrak je? Znaš što sam zrak? Znaš što? Sve se te zvuki. Right? Ima još jedna bolja. Daj, pikaj li. Koja je to? Ima još jedna bolja. Andrej, koja je? Ufa kad je si na 502. Sveta. Koliko? Slikaj. Obilježi ga noći. Dedo, gdje je Dedo? Paso! Hajde, hajde! Ovo! Tamo izgleda na kod samo granatira priča, a ima spadu. Dobro, može li ovo da se prije? Ovo je gledaj ovo da spoje ovo. Evo ovaj mogu sliti, ovako. Najte ovdje. Malo ovo je, sve je bila super. Idem mora. Mačem kaški još. Hoćemo svrati. Ljudi. Ovo se vraća, vas da malo doći još. Evo. Dobro, ima manaj. Stvarno smo očiti samo ono stvar, gdje je postavljeno kad se više, kad se postavljeno. A nema što je, što je slučajno, nema dovoljno. Nisam očito kod ora, da je a? Nema ništa, ja znam, ja. Ono, kad sam pogledao sam Google, možda što je ja volio sam zapugati, a on se zidi. Ne možete. Prilično vraći od njih kuće, već kad ćem tu se budu.
Imaš više od pola ljudi, ne mora više maknuti. Ovo je sve dopis, jel? Pa da, više dobro. Dobro, sad ću prodem dole, služaj. Nećemo ovdje na kameru. To, da. Pa gledaj si maknuti. Evo, da, tu. Vidim, sve je kolona pa ja... Kone ja ne znam šta je, jeboga ti. Kuku, iznađi daške dinci, gdje će biti potrebno da budeš spreman za dan sam kuku. Redio sam. Izuđe se, odvorite, popstalite malo noge, umotaj žalovima, umotaj neki nabija, igmanski marš, prevuj, zima, cice, puca srca, lidu. Jeboga ti, imaš odlik i obređenje i ovo i ono ide, sve što se može pokrenuti. Dobro, nema problema, sad se ti jogama, da ne bi se pomađeno maču. A ovi sokolovi, ti neki, vaza neki sokolovi. Da se krenima da ide. Zašto se nema da se ide broj? Znači, to je već ljude. Vi svoj zadatak izvršavate, on će izvodi ljude. Uputno vas Jeste se i odmarajte. Skinite se, izujte se i čekajte narod. Isto. Hajmo dalje. Hajmo tu. Jane, fin priča, šta će raditi od njega? Upravio, 100%. Samo nemoj sada da izbušujete ton pa stavite grad pustiti. Ti se da koristi? Vidio da. Samo da je bilo skoro.